Tako da, to ti je moje. Moje. I moje. I kožem. Ej, daj, Bože, udaj. Hoće neka prepatija. Samo mi Bog da mi je u putu prepatija. Ja i sam. Eto. O Bog brine, ne znam. Ja pa Bog brine, ja. Ja kažem da je to. Bude ovdje. Oh,
To je zalivené. Ja sam članica kola srpskih sestara, došla sam sa Ljubcom na ovih dan da se odazovemo. Redovno smo sve na svakoj akciji, volimo što ste nas pozvale, volimo se družiti, družimo se dugo vremena, ako Bog da i ostaćemo. Pa nemam puno godina, 76, to je još, malo je to, idem ja još dalje. Ako da Bog se da. Bude i vi živje i zdrave i da idemo preko okina. Ajmo, čao! Ovo je bar basno, a to dale je mrtvo. Hvala. To je slatka varijanta. Ivana Pjesmicu našla Mirjana. Postavi to nije, druže, Anđelka spase. Vas to se mi prijela sad. Slatka pita listara. Jel možemo dobiti recept slatki? Može, to ne možemo. Kažete? Samo da kažem. Tri lista pite listara. Osušena, zalivena sa slatkom vodom. Profilana znači da se tijesto omekša. Pa sam stavila šljive, friške šljive za muzivača u dvije boje. Jedne sam stavila prirodno sa korom, a druge sam ogulula. To sam posebno skuvala i napravila sa pudinkom. To je pilno, znači pomiješala sam puding
margarin, jedan pil. Onda je išao drugi pil, a oblogu sam stavila, ispukla jabuke umjesto šlaga. Svaka čast.